Kajlo, trener gostujuće ekipe, sam dobio, da tako kažem, pohvale na račun našeg tima, međutim, još uvek i ja pretpostavljam i ti smatramo da su ovo tek koraci kao onome što treba da bude. Tako je, ovo je tek početak, odigrali smo, ovo nam je šesta utakmica, trening utakmica, mislim da nije bitan pobjeda, bitno je da ono što smo, kao što sam već rekao, Konstantin je bio velika opomena za nas, poraz u Knjaževcu je nas jednostavno nam je bila opomena i na naš loš pristup par utakmica i evo sad smo to pokazali sa dobrim ulaskom u meč i sa čvrstim otporom koji smo pružili ekipi koja je fizički stvarno je dominantnija od nas. Uspeli smo da sparingujemo i da ih dovedemo i svedemo na 64 poena, što će biti i naš osnovni cilj, kao što sam već rekao, da što manje da primimo sve ispod 70 poena, jer ove godine ćemo sigurno igrati neki koš manje. Gde smo u nekim elementima? Mi smo razgovarali da će se igrati brža košarka. Naravno, još uvek je sve to rano, ali na osnovu ovoga do sada viđenog, gde smo u nekim elementima? Čim mi si zadovoljan, šta mora bude bolje? Napad i tekako, nešto što i tekako treba da se radi. Na tome smo najmanje pažnje posvetili, više smo posvećivali odbrani i uspostavljali neki princip odbrani, jer da smo doveli 4 igrača sa strane, bilo je vreme da ih potrebno da ih uklopimo neke odbrane principe. A što se tiče napada, mislim da imamo svi igrači na terenu, mi suvišan dribling, suvišan udavanje, nemamo dobru širinu u napadu, ali to je nešto na čemu ćemo i tekako da radimo i mislim da će to biti mnogo mnogo. Dodatni zahtevi, da tako kažem, za sledeći turnir koji počinje u petak? Tako je, imaćemo do petka još 4 treninga, sutra 2 i u četvrtak 2 i onda sledi petak subota turnir. Potrudit ćemo se da probamo da nekim detaljima da malo više pažnje posvetimo. Malo smo se čini su nervozni igrači, što je normalno u ovom periodu, ipak su im teške noge i fizički su nemoćni, a zahtevi su veliki. Miladinović danas nije ulazio u igru? Nije, njima ćemo malo više čan, prostora da damo u sledećim utakmicama. Želao sam neko malo da im tražio sam igrače koji mogu fizički da odgovore u ekipi. Dobro, neke se srećemo, Riša.